dobrodošli u moj novi video, ja sam tu kao što vi nas palo, utiši malo to. Lale, meni se zabavno. Dobro, igramo, kako vidite, igram Brawl Stars sa Paletom. Naravno, igramo jednu igru, utišaj bre, utišaj bre, gdje je on u jedan žbun, a ja treba da pogodim ko je taj žbun, a ne znam sad u ko je on taj žbun. Ovu mapu sam napravio ja. To! Ne možda mu biješ, nemoj! Pusti, ne možda me pucaš, morate... Mogu ja dođem do tebe, barem da... Ali možeš, ali ja te moram ubijam, pošto... Evo, ubijem. Pošto sam... Pošto sam te pronašao. Nemoj! Šta si tu uradio? A mislila sam da te neću... Ljudi, mislila sam stvarno da ga neću ubijem. Dobro, prvu rundu sam pobedio ja. Idemo... Ja sam da promenim bravo. Ne možeš da ga menjaš. Edgara sam te ovdje. Ne znam. Igramo drugu rundu. Sad ću da se sakrijem ja. A ja ću da ga ubijem. A on mi gleda u telefon. Čekaj, ne mrdaj se. Ali me vidiš? Ne. Ne. Ali ja imam... Da vidim gde si. Ali ljudi, ja imam ultu. X-Raid. Ajde, može. Mogu da varam da ključem ultu X-Raid? Ne može. Daj da vidim. Evo ti X-Raid. I sad mogu ga gledam. Nemoj. Vidiš? Nemoj. Sad čekaj. Nije fair, bro. Sad treba čekamo da mi se isključi ulta. Da. Ili gadget. Ne znam. Ne. Isključio mi se. Ajde. Ja mislim da je ovdje. Nije. Ne može da mu biješ, sad mora ja tu bijem. 2 runde su moje, a 0 runda je Pavletova. Tako da, ljudi moji, 2 runde su moje, a 0 je njegovo. Zakoči. Majka me zove. Aha. Evo, ljudi moji, nastavljamo, idemo. Sad, ti se kriješ, ja te pucam. Ne, ja. A ja sam se sad krio. Zato što si me našao. Ma ne be, sad sam se ja krio, ti me nisi našao. A ljudi, gledajte koji sam. 2-0, vodim te. Aj sad ideš da se kriješ. Ja ne znam šta si me zove. Ajde bre, brate, bre moj, bre. Ja pucam bombe. Jel si otišao da uzmeš? Sad čekaj, da, ajde. Habuš, babuš. Koga labuš. Ja ću malo ovako da prođem. Ovako. Čekaj. Da povećamo svetlost. Ovako prođem. Si možda tu? Nisi. Tu si. Ti se predaješ? A pogodio sam! Ne može da mu viš. Nemoj da bežiš. Ale. A zašto? Htio sam dođem u zonu. A vidio sam ga, mislim, ja sam lupnuo sam samo. Ljudi, sad ću promenim, bravo. Vidjet ćete koji ću. Ja ću da uzem drugu, ja ću uzem Taru, ajde. Ljudi, znaš šta ću da uradim? Nikad neću da me nađe, nikad. A ne možeš da uzmeš neki brawler, nešto drugo. Ali, koji ću da uzmeš? Kog brawlera? Onaj koji puca bombe. Dobro. Zato što mogu da stavim iza mene i može da me prebaci u drugu. Dynamite. Da. Dobro, ja sam uzeo Taru, pošto mi je dobar brawler. Slušaj, ovaj. Taro. Taro, Mara, Kara. Čekamo da go... Ajde, si uzeo taj brawler. Ne mogu ga nađem. Gde? Daj mi to čas. Ne može, Ajde. Ajde. Ali ja tražim sad. Da. Brate, bacim. Ne, ja tražim. Ajde, tražim, ti se kriješ opet. Neću. Ajde. Ja mogu brže da te nađem. Kako to misliš? Pa da skačem i brže ću stignem. Da, dobro, Tara je jaka. Čekaj, ja prvo da idem. Nemoj odmah da dolaziš, idem prvo da se sakrijem. Šta si uradio? Bacam bombe iza mene. Može, ajde. Dupe. Nije. Ne možeš da mu ubiješ, izgubio si, šta ti radim. Bacaj! Ali izgubio si. Opet pobedio sam te, izgubio si. Nisi pogodio. Ja sam te ubio.
Ali opet nisi pogodio deš. A se vidiš šta sam uredeo? Ajde, A samo čujete mene. Rokaj! I uključim gadget. Ja igram s Tarom, pošto mi je mnogo dobar brawler i mnogo volim Taru. Kaži kad može, pa idem. Čekaj, ću malo na gore. Brate, ja ne znam gde je. Bacaj bombe! A be, ja tražim, ti se kriješ. Pa, sakrije sam se. Može? Da. Ti si moja, ti si moja. Idemo da ga nađemo. Evo ga! Gotov si bre, idemo. Ljudi! Ajde kao 3 runde, ja te tražim podne 3 runde mene. Ajde. Ja ću da je. Ja još 2 runde moram te nađem, ne možeš tu, ne zgubi me. A, be, sedi. Sedi uživaj. I ti radi. Pa kako da legnem, će mi vidiš. Ajde ovako. Ajde, još se sakrio. A be, ti tražiš. Pa ja tražim, ti se kriješ. Ne, ti 3 runde te, ja tražim ti 3 runde ti mene. Si se sakrio? Ne skačem. Nemoj da skačeš, brate. Gledam. Dođu, bacim bombi da im uši. Ajde be, brate be. Da im uši, ajde im to. Ko zna gdje je on još, mogu? Možeš. Ajmo da vidimo gdje je on. Ja mislim da je u ovom manju, sad ću da vidim. Ali ako uđeš ti si umrtav. Peci, ovdje ja mislim. A ne! Znam Rekao si prvo tamo u manju. Ali predomislio sam se. Još jednu rundu ti ja tražim. A ti si samo u tu veđu. Htio sam da promenim brawler. Ti ga menjaš na svaki, brate, jednu rundu. Šta da radi? Ja. Opet se kriješ. Znam. Sakrio. Ali nemoj samo on, ti se samo kriješ u tu veću. Pa uvijek znam gdje si. Jel ćeš opet u tu veću? Može? Može. Gledaj sad. Pa si se krio ovu veću, mislim da si u ovom manju. A kako? Jesi se 3 put krio u veću, brate? A kako? Lepo. Sad se ja krijem, ti me tražiš. Čekaj onda da promenim brawler. Nine, Štefan, nine, Štefan, nine. Možeš ja promenim? Evo. Ej. Opa, igramo s... Lele, primo, da li će me on dovati do tada? Idem da se krijem, ti me tražiš. Da prsnem neku... A mislim da me palo neće nađe, ajde možda kreneš. Dobro. Ljudi moji, mislim da me palo neće uspjeti da me nađe, jer nije on toliko pametan. Mislim nije ali. Čekaj da vidim gdje će više da bude kod prsnem. Gdje će više bude kad prsnem. Tamo. Ej, nema! Begaj. Begaj. Ma sad ćeš to da vidim. Primo to! Ali ja te ne mogu da uhvatim, nema Nema toga! Nema toga, plaći. Samo da padnete. Hop. Šta upao? Dobre! Ali sve sam ja pobedio. Guys, ako to je to da ovog videa se mi se svidio, ako se svidio bacite like. I tada lepo pozdrav i čao.